program stipendiranja Hemofarm Fondacije možeš i ti. Prvenstveno me je privukao program stručne letnje prakse i mentorski program. Od ovog programa pre svega očekujem da saznam neke nove informacije, da upoznam nove kolege sa drugih fakulteta. Takođe smatram da je ovo pravi trenutak da sva svoja dosadašnja znanja koje sam stekla za ovih 6 godina primenim u praksi.